okviru kampanje Neprlja i nemaš izgovor sprovodimo različite akcije jer želimo da ukažemo na neophodnost promene svesti i ponašanja šire javnosti kako bismo živeli u čistijoj zemlji. Akcijama čišćenja u velikom broju gradova na sobstvenom primjeru jednostavno dajemo i pokazujemo da je moguće živeti u lepšoj i zdravijoj sredini. Donacijom parkova u 16 gradova u Srbiji najmlađima smo obezbedili još jedno mesto za igru i druženje na otvorenom, ali želimo i da nauče da je prostor u kome provode vreme. Želimo u stvari da ih naučimo da je jako bitno da ga održavaju čistim i da ne bacaju đubre tamo gde mu nije mesto. Deca treba da provode dosta vremena napolju i samo im treba ukazati da je za lep park potrebno stvarno veoma malo, a to je da ga čuvaju i ne prljaju. Na taj način će od malih nogu sticati ekološku svest koju će moći da šire dalje na svoje okruženje.